Sama razmena umetnika i sama ta mobilnost pospešuje povezivanje Evrope, koje uvek povezuje kultura. Tako da ovim stvaramo mogućnost da umetnici sami stvaraju svoje lične mreže, pored tih zvaničnih koje već postoje. I takođe uticaj koji nova sredina ima na umetnika i na njegovo stvaralaštvo isto tako važno zbog inspiracije i zbog daljeg ličnog razvoja, a dosta znači i za lokalnu zajednicu, jer imaju prilike da ugoste umetnika i čuju neke nove ideje koje su možda previdjeli, koje prosto nisu uzimali u obzir u datoj sredini.